Sunčano jutro u Vranju obeležilo je praznovanje letnjeg Sveti Stefana. Ovaj praznik okupio je veliki broj vernika koji su u najvećoj svetinji u našem gradu zapalili sveću kako za svoje, tako i za zdravlje svojih najmilijih. Momentalno sam tu u Vranju već par dana i onda samo slavimo u smislu, znate kako, ne slava da je naša, nego je slava, normalno Sveti Stefan slavio se bolji ručak, pa tortica. Razumete, a crkva pogotovo. Svake godine donosim, palim sveću, zejtim poklanjam za zdravlje u kući. Za zdravlje smo došli i eto tako imaš problem, pa dođeš u crkvu da se pomoliš na Boga. Bog je nad nas svima, da ni čuva, da ni pazi i to je to. Došla sam slučajno do Vranja i ajde nam vratim u crkvu da palim sveću za zdravlje. To je sve što znam, drugo ne znam. Jel slavite možda danas? Ne slavimo, ali ovako drugi slave, pa odemo negdje. Došla sam si, čisto, prošla sam u grad, sam pošla i si uvek, kad mogu, svratim u crkvu. Pomolim se Bogu. Narodna verovanja kažu da se Srbi plaše Stevana Vetrovitog, ali ga i poštuju da im vetar ne bi oduvao seno, slamu i doneo razne bolesti. Zato se veruje da se na današnji dan treba čuvati vetra. Mnogi srpski manastiri danas obeležavaju svoju slavu.